Mlekarska škola Pirot neguje saradnju sa školama koje imaju slične obrazovne profile i sa privatnim kompanijama u kojima učenici obavljaju praksu. Nekoliko mlekara zainteresovano je za stipendiranje učenika ove škole. Već smo uspostavili kontakte sa tri mlekare iz Srbije koji su zainteresovani. Oni žele odmah gotove radnike, nažalost, nemamo trenutno tu mogućnost. Svi učenici koji završavaju treću godinu su već angažovani na nekim budućim poslovima, ali oni su zainteresovani da učestvuju u stipendiranju učenika od trajanja od tri godine. U mlekarskoj školi Pirot obrazuju se prerađivači mleka. Naučili smo preradu fermentisanih proizvoda, kiselo mleko, jogurt, kefir i to, i sirevi, beli sir, kačkavalj, sveži sir. Ovaj smer me zanimao, nije loš, tako reći, kad završim ovu školu planiram da radim u mlekaru ili da napravim svoju mlekaru. Mnogo znači i za dalje školovanje i za dalji posao i u Pirotu i van Pirota, pošto se mlekarski radnici traže. Pored smera prerađivač mleka, mlekarska škola ima još tri smera, prehrambeni tehničar, mesar i pekar, a od naredne školske godine planiran je upis novog odeljenja, operator u prehrambenoj industriji.